teška utakmica kako smo očekivali i u samoj pripremi i znali smo da je protivnik uzeo sa novim trenerom bodu na vrlo teškom gostovanju Voždovcu, videli su se odmah obrisi novog trenera, međutim dobro smo se pripremili za to, dobro smo ih analizirali, videli smo da su počeli da forsiraju igre sa tri pozadi, sa dosta igrača se pojavljaju u završnici, mislim da smo jako dobro odgovorili na to sa našom petorkom nazad, zatvorili smo prilaze našem golu, u drugom poluvremenu imali i neke šanse da možda i pobedimo, sa druge strane imao je i protivnik nekoliko sasvim solidnih prilika, tako da mislim da je, što se mene tiče, ovo najrealniji mogući rezultat. Mislim da smo pokazali da stanje naše na tabeli uopšte nije realno, gubili smo nesreću neke utakmice, uključujući onu prošle nedelje u Užicu protiv Zlatibora, i zaista mislim da je ekipa pokazala karakter, pokazala za kratko vreme jedan napredak, još mnogo možemo da podignemo nivo svoje igre, posebno u posjedu lopte, gde i dalje malo slabo prepoznajemo te dolaske igrača između linija i kada protivnik ne radi pritisak na našu zadnju liniju, a drži svoju visoko zadnju liniju, te lopte preko bloka, još uvek slabo čitamo te situacije, međutim igrači se još upoznaju i sa nama i mi sa njima, tako da zadovoljni smo, ali kažem, imamo još puno prostora, napredak, čestitke protivniku, Nenoj Feri, korektno igri, i to je to što se mene tiče. Pa evo, kao što je kolega rekao i u samom uvodu pripreme za utakmicu sam rekao da sam dosta pogledao utakmica Bačke i da njihova igra ne odgovara trenutnom mestu na tabeli. Međutim, mi smo išli svim silama danas da dobijemo utakmicu i falio je taj go. Pogotovo smo znali da kad ostavimo prostora iza leđa, kad imamo loptu i kad je izgubimo, da će taj prostor protivnik gledati da iskoristi. Prvo poluvreme smo imali dve, tri izgledne šanse gde mislim da su malo igrači bili pod pritiskom, ipak shvatajući da je juče Inđija izgubila i danas tri boda dovode na poziciju gde bi izašli iz te zone. Tako da mislim da smo u završnici trebali mnogo mirnije da reagujemo u dva, tri navrata. Na kraju da sumiram, posle svega još smo bod bliži, tako da nema šta, ova utakmica je završena, zatvorena knjiga, idemo dalje, očekuje nas utakmica u nedelju, isto tako teška, zahtevna utakmica, idemo da korak po korak osvajamo bodove. Znači, nema odstupanja, znamo šta nam je cilj.